Ne potpisujte ništa dok... Šta? Direktore, stvarno vas čujem. Alo. Druga linija. Halo, direktore, ništa ne brinite. Ne potpisujte ništa dok ne... Idem da potpišem. Kuće veze. Da se dešava s vezom. Dvojni. Na keder, ne na varalice. Stigli su iz predstavništva. Pa trzaju i druge ribe. Ali mogu sad, imam važan sastanak. Dobar dan, jeste li posluženi? Povežite zaposlene na pravi način. 063 Mobtel Srbija.